živjela, dobrodošla. Vidimo je 10. do ove. Ljudi, ćao, dobrodošli u naš novi vlog. Ja sam ovdje došao do jednog parkinga da ostavljam auto, tu će nas auto čekati kad se budemo vratili. Ja ću vam dole ostaviti link od ovog parkinga gdje mi ostavljamo auto. Morate znati da ovdje možete da platite karticom ili gotovinom. Organizovan je prevoz do i od aerodroma, tako da o tome uopšte ne razmišljate. Cene ćete pogledati na njihovom sajtu, sjajni su. Sve preporuke i mi sad idemo na aerodrom. Odande vam nastavljam priču gdje idemo, šta radimo, gledajte sve usput, tako da vidimo se. Evo nas na aerodromu, stigli smo. Evo sad idemo u jedan kafić pored aerodroma da popijemo kafu, imamo još pola sata do početka check-ina. Tako da, tu je Maja. Majo, malo pre sam snimao bez tebe. Strašno, malo pre sam snimao bez Maja, ali tu je Maja. Prilično si napakovan, a? Nisam. Tu su jastuci za spavanje, tu su. Planiramo da se otkinemo od spavanja i da pogledamo dva, tri filma. E, a sad kafa. Kafa. Dakle, prvo stanica Istanbul, posle Istanbula za 3 sati imamo dalje let za Džakartu koji traje 12 sati. Pretpostavljam ćemo to vrijeme provesti tako što ćemo gledati 9 filmova i možda malo dremati. Ali možda bolje da ne spavamo jer stižemo kako ćemo tamo da spavamo. Vidite ovaj vrh filmove ovaj, kada putite sa Turkišom, stvarno, ja ne znam, prošlo se poludio, uopće nisam uspio do kraja da ga odgledam. Tako da ovaj sam ga nastavio kad smo se vraćali. Stvarno, ono, muzika, filmovi, tako da mislim da će put proći onako u najboljem redu i tome se radujemo i ja se nadam da ovaj put dobijam čokoladni mus, a ne onaj Majin kolač koji Maja obožava. Vidjet ćemo šta će biti. U principu ili ja jedem dva kolača ili on jede dva musa. Da, nikako ne možemo oboje da uživamo. Šta da radimo, prošli put? Prošli put je bilo dva kolača. Kad da. Smo se vraćali, a kad smo išli, dva puta mus. Da. Tako da, evo, neka budi sam. Možda tako, sam. Ja se ne cu. Moram i čaj. Kako? Turkish Airlines bez čaja. Ne, nikad. Što da ne? Nema mene dvi učvi našto bi sveto nikad. Ekipa je tu. Sad malo ručka. Tamo je drugi deo. Sad malo sledeću video. Sad malo sledeću. Da. Gospodje, nemojte da mrvite po meni. Šta ste se bojali od Beograda do Džakarte? Da, ja stvarno nosta prstimo hrana, šta da radim, kad se budu to više jede se, mislim, nema što ne jedeš. Ja sam nešto, ne znam što je gledao da se ne jedeš. Što otvora batak, čim se jedne uvoziš. Kaže Maja, što je ovaj poneo tuš? A vidite, molim, ludi Kinezi, ovo je onaj ventilator, ali stvarno izgleda kao tuš. Ja. E, ljudi, stigli smo. Evo nas u Istanbulu. Ja se nadam da ćete me ovako bolje čuti, koristit ću slušalice ovako kad smo u avionu. Gde smo stigli? Zato što ovaj, nisam siguran da li me uopšte čujete. Stigli smo u Istanbul. Ovdje imamo vrlo malo vremena, dva i nešto. Dva sata. Dva sata, da. Tako da ovaj, brzo ćemo mi to da obavimo sve što imamo, da protrčimo malo kroz free shop i ovaj, nastavljamo dalje. Čeka nas onaj dugački put od 12 sati. Ovaj, sve u svemu ovaj leti prošao super. Kao i uvek, ništa tu nije bilo. Nismo ništa ni snimali jer bili su dosta zamagljeni prozori i nismo sedeli do prozora. Ovaj put vidjeli ste ko je sedeo pored nas. Evo nas opet na ovom lepom aerodromu, malo vas vodimo opet ovuda koliko stignemo. Ali ovaj, za sve vas koje zanima malo više, za sve vas koje zanima malo više o tom aerodromu, pogledajte naš prethodni video o tome. Ja uvek idem pokretnim stepenicama, Maja uvek pešač, ja ću biti debeo, Maja neće. Pa šta da radim? Pa neko mora i to. Ali pogledaj što držimo tempo, Maju. Da, ovo idemo u Istanbul. Bilo bi super možda imamo malo više vremena pa da idemo na onu vožnju Bosforom, to je krstarenje Bosforom. Noćno krstarenje Bosforom. Ali dobro, bit će prilike, sigurno će se uklopiti, bar jednom, 100%. Ne, samo ja mogu da okrenem kameru i da snimam s pogrešnom kamerom, non stop i da se ispričam sa vama. Pff, to samo ja mogu. Ekipica je tu. Tu? Ano. Šta? Laki Ana tu, Ana snima. Ana zombi. Okej si Ana, okej si Ana. Okej ste, da. Jeni. Da, jeni. To je jeni.
da vidite šta sam uradio. Znači, zakačio sam slušalice kroz kaj, šubit ću se majke. Ne, može da se izčupa, znači ga zakačio sam kajš i provukao ga. Mislim, slušalice kroz kajš. Čekaj, bre, ne može ovo ovako. Porci, niko noge ne koristi. Koga čekamo? Čekamo Snežanu Dakić. Evo ide. Ne, meni je ok hit ovo ovako što ih voze. Meni je ok hit. Maja, ovdje dugo nismo bili, a? Hoćemo opet po prodavnicu. Pa idemo da kupimo ono što treba meni. Šta ti treba? Olovka za obr. Olovka za obr. Idemo ti kupimo obrve, ajmo. Ne znam šta da vam snimamo na ovom Aridom, toliko smo često ovdje. Sve smo snimili, da. Da, toliko smo često ovdje, ono... Ovo nam je i Ana je pitala, peti, šesti put kako smo na novom Aridom. Mislim, ono se, realno se nedavno tek otvorio. Tako da ne znam šta bi vam... Ništa se nije promenilo, lako je sve za snalaženje. Ne znam da li se ja čujem. Mislim da se čuješ. Pošto se sajta snima na mikrofon, slušalica, ne znam, zašto to radi? Evo je baš cool. Inače, jedan bonus savjet. Ako recimo hoćete da koristite ove slušalice i hoćete da snimate recimo zvuk preko slušalica, telefon ili koji god drugi uređaj, jako je bitno da uključite slušalice u uređaj. Nije dovoljno samo da ih imate u ušima. Pojeli su, ladno, sve su pojeli. Zašto? Zašto? Evo možda ima ovdje. Nema ni ovdje. Ovdje? Ovdje ostaje jedan i sad ćemo ona i ja da se borimo. Sa ovaj. I došao je njen momča i uzeo mi je. Eto, njih dvoje su mi pojeli ratluk. Prelepo. Nisam srećan. Gdje su Kinezi? Jer tamo gdje su Kinezi, tamo je ratluk otvoren. To sam video i uverio se već nekoliko puta da je tako. Da vidim. Šta sam rekao? Tu gdje su Kinezi, tu je ratluk otvoren. Jo, majko moja. Ne, ovo je leš i tamo su pistaći. Da bi mi dali ovo da otvorim, da provam. Evo ljudi, sad piše koja je kapija. Jakarta. TK0056, kapija A9. Ovo je cool što piše ovako 13 dak, to znači 13 minuta. Toliko vam treba pešaka od mesta gdje se sada nalazite do kapije. Znači meni, tebi, Majo, 25. A koliko realno izgleda, znači kao da je stvarno unutra. Vidite iz daleka, znači kao da je stvarno zatvoreno unutra. Spasit ću te ja. Pa dobro, da li su ovdje stavili drvo želja, ljudi? Svaka im čast, stvarno. Šta se radi sad? E, ostavljam želju ovdje na drvetu. Mogu ti reći, ovo je prvi put da ostavljam, znači moja želja ima 7 cifara i u stranoj je valuti. Nikad pre nisam ostavio ovako želje na ovim čudom, sad ću pravo. Idemo. Ovdje na aerodromu imate Wi-Fi. Pristojan je, radi Viber, radi nam Instagram, doduše malo slabije se objavljuje story, ali mislim to je to, sat vremena je besplatan, tako da mislim da vam sasvim dovoljno da se javite, ste stigli malo da prelistate ove feedove i to je to. U principu je okej, okay. Nije nešto sad spektakularno, ali ima ga svuda i onako, lepo radi, lepo, fin. Sad idemo polako na kapiju. Sad je ovdje 10 do 1. I Majo. Ja koristim VIP-ov internet. Šta? Ja koristim VIP-ov internet. Da.
roaming, internet. Već ste vidjeli da su sa nama i Laki i Ana Tukec. Imate dole link do njenog kanala, kao što je ona nas u svom videu rekla. Potrudit ćemo se da vam ne snimamo isti vlog, što je teško jer smo non stop zajedno, ali trudit ćemo se, uglavnom ne pričamo iste stvari, tako da trko nje i pogledajte da vidite kako je ona vidjela ceo ovaj put. I mi polako krećemo, jel da? Polako krećemo sa ukrcavanjem. Ma ne krećemo mi nigde. Ne, ja? Preko 2.20 na milijek. Ma ja znam šta ti sad radiš, ali možda kažeš za video šta radiš. Pošto imamo puno vremena, mi googlamo gde ljudi idu. To je gde ljudi putuju. Ovi idu u Kinu. Grad se zove Guangzhou. Neko bi rekao dokoni ljudi, ali mislim... Pa imamo vremena. Da, to je naša, naša vrsta zabave. Ćemo da dodamo to na listu. Ba naravno. Dodaj. Ajmo dalje. Dobro, idemo sljedeći. Ljudi, evo Mr. Miyagi. Nas doći pogledati u mene, ali isti Mr. Miyagi, majke. Isti. Ovaj čovjek ispred tebe, isti Miyagi. Vidite, isti. Ljudi, pa mi smo stigli. Stigli smo. Posle 11 sati leta, stigli smo. Skoro 12. Ljudi, mi smo ceo put prespavali. Ceo put smo prespavali. Nema mesta. Samo smo se probudili su nas da jedemo i nastavili smo da spavamo. Znači, ceo put smo prespavali. I na šta ćemo mi raditi sad? Možda nastavi. Da, ona može da nastavi da spava, znam ja to. Ali sad idemo prvo da rešimo ovdje šta ima od papirologije, nema nešto puno. Isto posebno popunjava se ovaj jedan papir za imigracijono, to je da niste poneli nešto što nije dozvoljeno. Ide po porodici jedan ovaj obrazac. I to. Da, i sad posle toga idemo na večeru, a onda u hotel, snimamo vam sve. Do 9 bismo trebali da budemo u hotelu, ćemo se baš raditi, zato što se baš a spavala je non stop, znači... Svi ljubazni nasmijani, bože, pitao nas čovjek sve i svašta. Pitao nas gde idemo, zašto smo došli, da idemo samo da se slikamo, ali idemo da surfujemo. Ne znam, ali se ne znam zašto. Ma priče radi, ma jo, ma priče radi, ne, nismo su njeli. E, idem da čekam koliko, da mi ne promakne. E, zašto su i ovi plavi koferi? Znači, nećete verovati, ali oni od svojih agencija turistički dobijaju kofere, znači u boji agencije dobijaju kofere, rančeve, male torbice, one kao akreditacije, sve to. Skoro pa kao kod nas. Šalim se, ali stvarno, vidjet ćete ih onako sa, svima iste, znači pola aviona imalo plavi, pola aviona crvene kofere. Uglavnom su ukrasili slikama, hieroglifama nekim, škrapali, vezali selotipom da bi ih razlikovali. Imaju iste košulje ljudi, znači nećete verovati. Nećete verovati, znači iste košulje. Au ljudi, što ovo nasmeja narod, znači... ovo je malo pre, za malo da me pregazi ovim kolicima na aerodromu, ovo i smeje se čovjek. Smeje se onako ljubazno. Baš ljubazno da te zgazi. Baš ljubazno, evo ovo. Ovako, čekaj. Evo, ovaj voz za malo da me pregazi. Smeje se čovjek što je želio. Ja da čekam dizaj napolj, vidim kako je vreme. Znači mene to zanima, vidim temperaturu da... Nismo uopšte prošli kroz tunel, ono iz aviona i nismo vidjeli kako je vreme. Tako da ja da čekam da izim napolje, da li ima zapad, da li je spavno, da li je topo, da li je vlažan vazduh, da li je podnošljivo, da li je okej za spavanje. Sve to me zanima sad. Uopšte nisam kijela u avionu. Ja, ovo je možda prvi put da Maja nije kijela u avionu, šta li su tu uradili?
Mislim da si samo zaspala pa si zaboravila da piješ. Znači, cijela grupa je isto obučena, ima iste kofere, to je to. For advertising, can you see the red one over here? This is the biggest LED screen for advertising, you will see next to it. So, yeah, I bet it's very... Ljudi, stigli smo u prvi hotel, Pullman. Vidite, za mene piše Pullman Resorts. Ludilo je hotel, znači ovo je jedan od onih hotela gdje ćemo se Maja sigurno nastao gubiti. Jedva čekamo Maju, ali tako da se izgubimo ovdje. Ali nemamo puno vremena ovdje, tako da ne. Nemamo, nismo dugo ovdje, ovdje smo najkraći u principu, ali nema veze, izgubit ćemo se bar tri puta. Ajde da uđemo unutra. Ajde da uđemo unutra. Samo tri puta. Hi. Thank you. To mi treba. A, hoću. I normalno piće, dobrodošlice ljudi. Cheers. Ovo znači da smo stigli. Piće dobrodošlice znači da smo stigli. Maja živjela, dobrodošla. Vidi Maju, gdje sam te doveo, ej. Lep? Jeste. Epa ljudi, kako to uvijek radimo, vreme da vam pokažem sobu. Lep je hotel, stvarno. Vidjet ćete, evo naše sobe. 117. Da vidimo šta imamo tu. Maja! Maju imamo tu! E, ajde. Ovdje je toliko hladno da oni kod su očekivali da će pingvini da im dođu. A dobro, zato što su mislili da je nama mnogo toplo, nama u stvari mnogo cool. Ajde krenemo odmah odavde. Imamo ovdje ovako mini bar. Ovdje imamo automat za kafu, svašta tu nešto. Orman sa stvarima za spa, pegla za peglanje. Sve za jogu, za vežbanje, sef, baterijska lampa, ja ovo nisam vidio, mislim, nikad. Mislim, vidio sam inače, ali ne u sobi. Ovako, ovdje je soba, krevet, baš je lepo. I tuš kabina na sred sobi. Da, tuš kabina na sred sobi, ali to sam ostavio za kasnije, kao highlight, nemoj da mi kvariš. Čekaj, da vidite pogled. A, ne može sad baš da se vidi. Ne može da se otvori prozor. Zezaš, a? Ništa ne može. Ovako i sobe se ulazi u ovaj deo. Ovdje je lavabo, ogledalo, toalet i ovdje je tuš kabina. Što kaže Maja na sred sobe, evo ovo je tuš kabina ovako. To je sve sad što vidite okolo tuš kabina. Lepa, lepa je soba. Eto, to bi bilo to. U svakom slučaju, zvanično počinje ovaj fun trip, sad i zvanično. Od sutra već kreće haos, obilazimo neke tamo svašta nešto. E, ovo ću vam isto pokazati. Ovo smo dobili od turističke organizacije, ajde raspakovat ćemo zajedno da vidite što tu ima. Ja ne znam što ima, osim da ima neki ranac, to osjećam. Ranac ima, da. Ranac, ali da, super. Ima neka za vodu. Nema da mi priču, hoću da se iznenadim. Ovo je od hotela poklon. Da, ima ovo za hemijska s ovim, za touch ekran, za touch screen. I ovo ne znam, što je mislim, sto blokčići. Blokčići, da. Da, vidi kako je lijepo, ima ovaj med. I prospekt, hotela. Eto, to bi bilo to. Mi sad idemo da spavamo. Prvo ćemo da objavimo sliku. Recimo, da ćemo sad da objavimo sliku. Što nam se nikako nije uštenilo. Ali nema veze, objavit ćemo jer stvarno ne možemo da čekamo tamo kasnije, pošto nije prošlo dovoljno vremena kad smo objavili posljednju. Nema veze, neka ide. Objavimo sliku i spavamo da bismo mogli sutra da budemo normalni i orni za obilazak. Ne znam, možda je ovo čak i kraj vloga, nemam pojma, vidjet ćemo šta će od ovoga da ide, mnogo sam snimao. I aerodrom, i putovanje, i sve nešto između, pa ću vidjeti koliko će trajati ovaj video, može trajati kao gladne godine, bukvalno. Nadam se da neće trajati jako dugo. Vidiš Maja, to je lampa. Ajde, kaži čao pa da idem. Idemo sad. Ajde, idemo što smo dobili. Idemo. Obe su iste, tako ti ćemo raspakovati samo jedan. Sigurno su obe iste. Da. Pa sad ćemo provjeriti, ali ja su iste. Ovo je
plan i program puta. Vidite kako je dobro urađeno, dakle imamo tačno što ćemo vidjeti za ovih nekoliko dana dok smo ovdje. Ali nemoj to da pokazuješ, o tome nećemo pričati. Da, i ono što je mnogo dobro, to je da je bukvalno svako mjesto to opisano. Čak su nam stavili i vrijeme. Mali kiš. Ama nemoj ništa to sada čitaš. Neću vezi da nam pali kiš. Dobro, stavka broj 2. Je? What? Beautiful Indonesia. Jo, lep je. Može za laptop, dobro da dođe. Da se nabije. Da. Dakle, ranac u koji možemo da spakujemo mene. Da, vidi koliki je ranac. E pa to će super da nam dođe, ovaj kad se budemo vratiti tamo u Bali, ako budemo nešto kupovali. Da. Dobro, ranac. Sljedeći je SIM kartica. Gdje je tvoja SIM kartica? Tu je. Dali su nam SIM kartice sa internetom, normalno. E, to zaslužuje aplauz. To je stvarno dobro. Znači, to do sad nikad nismo imali, ovo je baš dobra fora. Znači, kupili ste nas time, stvarno, sve nas. Kartice. Aktivirane kartice, da. Za internet, mada je ovdje u hotelu baš dobar net. Tako da pretpostavljam da je svuda dobar, na aerodromu je baš dobar bio ovaj. Pa, e, ovo je za Sajka. Sajka mnogo voli da nosi kačke. Jako, lep, daj. Tako da, Sajka nosi kačke. Wonderful Indonesia. Indonesia? Baš je lep. Šta je to? Ovo je... Flaša za vodu. Ovo je flaša. Lepa. Uuu, vidiš da je fancy. Kapu ili za vodu. Uuu, baš je fancy. Deluje mi pre kao termos nego kao... Pa je, ja mislim da je to termos, da, pa viš kako ima i ovo za... I to poneseš kafu za uspore. A, sutra ćemo da se... Treba će nam. Lepo. Samo što je manji od onog što mi imamo. Ali... Lepo, baš lepo, i... svakim čast. Za kraj... Šta je to? Majica, pretpostavljam. Da, čekaj. Oh. Duks! Duks da nam ne bude hladno, ovo je za Sajka Duks. Wonderful Indonesia, baš se lijepo to odradi, svaka im čest. Da, baš je baš lijepo. Fin. Baš je lijepa boja. Ne mogu oni sad da vide boju ovdje na video, baš... Pa... Ovo je neka... Ciklam? Ovo je neka... Ne znam, ciklama. Ali ja te Sajka kaže to ciklama. Ciklama. Lep, baš lepo od njih. A da imamo ovaj, kod tebe da li je ista boja majice? Ili možda se dobio majicu? Jeste, ista boja je, ali ista veličina. Ista veličina, znači... Ja neću to moći da nosim, ja ne volim kad su mi široke stvari, ali je lijepo ih. I sve smo isto dobili, eto vidiš. Čekaj, imaš i ovaj plan je program isto. Tako da ne moraš stalno da mi pitaš gdje sad idemo, gdje sad idemo, gdje ćemo sada ići? E, ja znam gdje sad idemo, sad idemo da spavam. Ja, pocepalo nam se ovo. Ljudi, laku noć, vidimo se sutra u Džakarti. U Džakarti? A šta radimo sutra u Džakarti? Hajde, čao.